Slušajte muziku. Sad ću da vam objasnim gdje se nalazimo. Trenutno snimamo klip u prirodi i društvu. Neko je rekao da želi da vidi klip u prirodi, kao izađi si iz kuću, majke ti ga. Pa izašao sam. Evo vidite gdje se trenutno nalazim. Ovo je fucking ne znam šta, ali uglavnom nalazimo se na nekih, eno ga pecač sa drveta. Nalazimo se na nekih 10-15 km udaljenosti od Pančeva. I ovo se zove, ne znam, neki jebeni kanal Dunav, valjda jebem li ga, šta je? Ovdje zajebano pecati. Došli smo da pecamo how to fishing riba, evo ovako. Imate štap, zabačenu vodu i tako se fishinguje riba. Živ Karađorđe! Mrtvog ne pravim bre, joj! Če pomislite da nisam normalan, jebote. Imate pozdrav svi od moje bakute, da naglasim, ona neće više snimati klipova. Hvala ljubomornim ljudima. Na bre, jedan kurac za vas. Inače, ovdje možete čuti izvesnu melodiju žaba, kako ke. Aj brate jednom. Aj iz drveta, ej. Žabe se čuje ovako. Inače ja sam to nazvao hor bečkih dečaka. To je izvrsna melodija kojom toliko dopire uši da vam dođe da poludite, da uzmete neku toljagu, neku štapinu, ovako, neku štapinu, ovo je štap. Mlatite po žabama, mlatite sve dok ne crkne mater ti jebem, ti ćeš meni ke. Se baca šaran. Ako ko ovdje ne poludi, taj nije normalan. Znači, ko ne poludi pred mene, taj nije normalan. Jednostavno, krenuli smo u jebenih 4 sata ujutru. Pogledajte sad, sad je negdje oko... Čekaj, vidim koliko ima sati, na ruku. Pola 7. Čekaj, pogledamo, gore. Sad je oko 7 sati i jebeno mi se spava. Jebeno snimam klip zbog vas u prirodi i društvu. Ovi klinici, prvi, drugi razred, 4., 5., 6., 7. koji idu još u školu ko Bici Điljana, oni znaju šta je priroda i društvo, ja to sam zaboravio, to je bilo prošlo vrijeme raditi u školi i ja sam radila. Radio, jebem li ga? Ajde, gledajte kako se peca ovaj. Ajde, rokni više. Inače treska ovu. Fucking riba u vodu! Fucking riba! 1 minut! Nemoj se dereš! Kašika! Inače kašikom bi sad izvadio sam sebi oko koliko me svrbi, jebo pas, majku, mrtvu. I da kažem, hvala svima koji ste odgledali prethodna 2 klipa i svi hejteri da mi se naduvaju kurca i pičke materine. Jer kad počnem da se derem, ne treba da se derem, to nije normalno, to nije lepo, evo kažu mi da sam budala. Zanimljiv klip, sad ćemo otići malo u šumadiju da imali neki zmijuga. Ovo je moj štap, možete vidjeti ovdje dole stoji, ništa od pecanja, jesmo navatali. Nema Dimitri razgaštu be. Jesmo, fucking Kenja. Idemo malo, da zađemo u šumu. Da vidimo šta ima ovdje. Jebem ti pauki i mrežu, sve! Jebem ti i paukovi mreža i sve u kurac. A ovdje se ja nalazim. Ovdje su se nekad svi mirci iskrcavali. Vidite, ovdje je jedino čistina, okolo mene je drveće. Koliko snije, majku mu grabim? 4 minuta. Nije dovoljno za vas 4 minuta, moram da serem duže. Majke ti ga nabijem. Gdje li da idem sad, jebote, se izgubim negdje. Ako se izgubim, to je zbog vas. Znači, nema klipova novih. Au, sine. Samo čekam mi neki krokodil istrči. Oko Amazon, brate, ovdje možete naći svakakva govna. Znači, ovdje otpada sve od jebeno drveće.
jebeno drveće. I sad onaj film Veštice iz Blera ovako. Gdje se nalazi? Ha! Veštice iz Blera. Šone iz Blera 4. Koliko prstiju vidiš? 4. 3 je B mater. Idemo dalje. Aha, evo ga žaba. Čel skačeš, jebote, kod ima skakavac u dupetu. Strašno. Vraćam se nazad iako više ne znam gde sam. E da, nisam rekao, brate, što sam obučen, a? A, motherfucker, a? A? Gledaj ovo. Čekaj se zakopčam. Ja kopčam lepo. Ja se kopčam malo bolje. Inače, imam najnoviji model Nike-a. Znači, mogu slobodno da se pohvalim. I vi nemate ove Nike gumirane. Nike, klasik, guma, ne propušta vodu. Jeftino proizvođač. Pozovite još danas i naručite 2 komada od Šoneta 4. Pogledajte na svetlost, na sunce da dođem. Znači, to su te Nike gumirane. Tu je bio Nike. Napišemo Nike. Evo, ako se vidi. Znači, pozovite još danas 0800, 500, 200, 400 milijardu i dobit ćete... Čekaj da sizujem sad. Sad ću sizujem za vas. Pogledaj čarape na šta mi liče. Jebaću vam ja majku pičku. Jao. Pozovite još danas i naručite ovakvu čizmu i dobit ćete sve za jeftine pare. Znači, Nike čizma. Najnoviji model, kineska proizvodnja, made in Taiwan. Made in China i Taiwan. Čarape mi sine, ko da sam hodao po platu, a ne nosim čizme. Čizme made in Nike. To bi bilo to, ja mislim da sam dovoljno kenio za vas i ovo je bio još jedan novi klip od Šoneta. Jebote, znao sam se koliko se derem. Fucking toplo. Jebem ti, opet ovaj pauk. Znači mogu da se derem jer ovo jebena šuma. I niko me ne čuje. Hvala vam što ste gledali još jedan Šone 4 klip. 1, 2, 3. Šone 4 klip. To je bilo to za vas. Promuko sam koliko se derem, jebote. Ajde, ljubim vas i čujemo se svi. Pozdrav, dole ćete imati link. Dole ćete imati link Fejsa, YouTubea, mene, tebe, vas, svih njih, Zohana, onda imat ćete link od vanzemaljaca, od ovih pauka što su mi napali i to bi bilo to. Hvala vam što ste gledali i pozdrav, čao, vidimo se.